ovo je Crni groja film, je li tako beš? Da. Da. Tu sam čak i ja glumio. Da, je bezuspešno, ali... To ti misliš bezuspešno. Sam igrao Radonju, brate, i svi su rekli... Jesi nešto, Špak Feller ima nešto? Da. Nije bilo loš, naravno. Odmah mu ceniti. Da. Ajmo dalje. Andrija, to su ti glumci, tako koji to. Fizička mana. Ovo je ranjeni orao. Zajedno smo igrali ovdje. Hranjeni orao. Hranjeni, neuhranjeni orao. Neuhranjeni orao. Ranjeni orao bilo i divno je bilo. I jednače, kad sam radio se jednu seriju, sam radio u Hrvatskoj, ne daj se Nina u Zagrebu, isto Sloboda i Marinko su došli, bili par nedelja tamo i došli da igraju neke likove. Pa ne, podsjetilo me ovo jer nekako... I Marinko je baš bio u ovoj fazi sa kosom. Nije bila dugačka. Ovo je nešto... A i su isti koristili da uštepa. Pa čekaj, jel se to prepriču dve serije, Ranjeni orao i Ne daj se Nina, ili gostuju kao ovi serije ili su došli ovako? Tako je, to je Ne daj se orle. Ne, oni su došli... Ne daj se Ranjeni. Gdje ćeš orle? Okej, ajmo dalje. A što ovdje je Slobodima kineski šešir? Produkcija komuna. E, ovo je baš... Čekaj, kad je ovo? Ovo je Tamara. Tamara Krcunović. Vidi, jao... Da li me zezaš? Lako, ti znaš vrata kad je ovo. Jao, vidi ga. Lako znaš, čekaj. Lako, prva godina. Da, ovo je iz akademije, da. Ili prva godina. Čoveče, vidi. Ne, da, ovo je druga godina. Ovo je druga godina. Bože moj. To je ovo... Mali. Koliko imate vi godina ovdje? Izgledaju ko 12. Ovo, ali imaju 19. Više malo, 20. E, kako su nekad izgledali mladi iz 19, znači, pogledaj sad. Da. Strašno. Ide ovaj svijet. Anastasijin žalan beše kod Jelena Bogavac, čini mi se da je režirala. To je predstava koja je išla i u Skoplje na Skomrahe. Aha. Dobro, ajmo dalje. Malo par fotkica da to... Pa da, da. Ne znam sad, mislim, možda i treće godine. A, ovo je Brod. A, ovo je Brod, da. I tu sam jednom gostao. I tu sam. I ja jednom. I tu sam. A ja sam tu peo, pa sam seo za bubanj, pa sam pogrešio, pa sam pobegao. Da ćeš da nam pustiš Svadbarski sokake sa Broda, kako pevam? Da, hoćem. To je, naravno. Takav hrast. To je i stvarno bilo, da, prepoznatljivo. Kakav showman je bio, to je bilo nevjerojatno. A ovo je Šine. Ovo su Šine koje smo pominjali. Ovo sam ja ili Đuričko? Sve mu dobro stoji. Sve šta god ima na sebi, dobro mu stoji. Čovječe, vidi mladost. Pa nije dobro, nego je tačno. Tačno, to je ono. Stoji ko njemu, njegovo je. Ti bi rekao, ne treba da nosi ništa, nikakvu drugačiju frizuru nego ovu. A koju god da stavi, tako izgleda. Da. Ovako se prisjećamo o detalja, vidiš, evo i nekih privatnih... Evo ga Lako, ljudi. Lako, ovo si ti. Da, to je pola Laka. To je pola Laka. Kakav je Lakica? To je pola Lako. Kad je on iglao. Znaš ti kako je on bio misljan? Ja sad vidim, to ti, ja ovoliko treba smršati. Kako ti sam. Da ovoliko treba smršaš, koliko imaš tu. A dobro, porasti se. A ko je ova cura pored tebe, ali ovo Đurin? Jelena Bogavac. Aha. Minjina sestra, je li tako? Da. Da, ao, kakva ekipa.